Prvo, nažalost, moram da počnem od ovoga što je potreslo celu Srbiju. Kako uopšte razmišljati u trenucima ovakvim o košarci i spremiti se za utakmicu? Ne bih puno dužio stvarno o tome. Mislim da je to velika tragedija za sve nas, za celo društvo, za celu Srbiju. Jednostavno to ne sme da se dešava. I jako sam tužan bio, kao i naravno cela Srbija. Tako da treba se zapitamo onako svi kako se zove kolektivno šta to možemo bolje da uradimo. Tako da to je to, nisam teo ni da se oglašavam nešto previše oko toga. Jednostavno ponekad je bolje čuti. Da se vam okrenemo sportu, sutra vas očekuje duel sa Zadrom. Šta misliš da je ključno da Zvezda uradi kako bi završila seriju već sutradan? Pa samo da ispoštujemo taj plan utakmice koji smo pripremili. Imali smo veliki razmak između utakmica, to smo iskoristili za dobro cepanje na treningu i dosta dobro smo pripremili tu utakmicu sa Zadrom, tako da smo spremni. Samo to treba da pretičemo sutra na teren i da pobedimo. Kažeš dobro cepanje na treningu, je li Duško bio, znači nije bio blag? Pa nije, čim ima malo više vremena, ima više vremena i za trening i za snažnije treninge, tako da dobro smo se cepali, ali sigurno da nam je prijalo i jedva čekamo da igramo utakmicu sutra. Prošli meč si odigrao veoma dobro i da li mogu navijači da očekuju pravog Nemanju u smislu da si skoro zdrav i spreman? Da. I osvrnuo bi se na prethodni duel, ovde si prošli put upisao rekord sezone, 29 poena. Jel se očekuje nešto, da li mogu da očekuje navijači isto? Pa dobro, ja ću dati sve od sebe sad, vidjet ćemo kako to. Prijatelj za tebe. Većina tih stvari zavisi od mene, ali neki ne zavisi, tako da moje da dam maksimum, da uđem maksimalno fokusirano u utakmicu. I ako damo opet 30, što da ne. I za kraj, kako je atmosfera u ekipi? Super, isto kao što ima vremena da se trenim i vremena da se družimo i da se zbližimo, tako da odlična atmosfera, mislim da nam prija što smo više zajedno, tako da samo to da pretočimo na teren, a mislim da smo već to u nekim prethodnim utakmicama pokazali. Osvrnuo bi se na fotografiju koja se pojavila pred mesec dana, možda malo više, gde si ti organizovao druženje igrače, nekako od tada su navijači primetili da je Zvezda vezala 12 pobjeda. Kako si došao na deo? Jesi osetio da je trenutak da skupiš ekipu? Pa iskreno nisam možda razmišljao na taj način. Mislim da je to, kako se zove, 12 pobjeda za redom više rezultat nekog rada i zajedništva koje mi imamo cijele sezone. Ja svake godine imam običaj da tako nešto napravim, uglavnom na početku sezone, međutim, bio sam povređen, nije bilo mnogo vremena zbog rita utakmica i onda sam taj period našao kao savršen jer je cijela ekipa bila tu na okupu i Fako je bio sa nama, tako da mislim da to nema puno veze, sigurno da mi je prijalo malo da se opustimo, ali eto, što da ne, može, nek se priča da je to razlog ovih pobjeda.